Vi ste bili prijatelji sa Šabanom Šaolićem. Dugo godina. Ne dugo, što kažu, decenijama. On je prvo mene upoznao kao pevača kad je došao za Beograd. To ima jedna anegdota. Kada ga je Veroljub Jovanović, od te posle njemu kum bio, violinista koji je radio kod pokojnog Bucija Oneća u orkestru. Doveo ga u Grmeću, sedimo ja i Lepa i Gvozden Radičević. I Veroljub je tako bio brzanjacki. I ovdje pokoši jedan dečko kako peva, dvogo ono. Da čujemo. On pusti, znaš, peva Bilkić, peva ko Bilke, peva Safet, peva ko Safet. Ovi kažu, ma jo bre, to je Safet, ili ovo, to je Bilkić na gađe. A ja slučajno ovoga pogledam, jedan klinac jede pastulj, poručio i ne diše. I ovako. Ja kažem, Veroljub, ja znam ko to peva, rekao. Kaže, kako znaš ti, rekao je, eko one dečke viš tamo. Kaže, jeste, kaže, Lotko, znaš, pa viš da ne diše, rekao je, si ti normalno. Da.